kada muškarac zaista postaje muškarac? Onog momenta kad se probudi i kaže ja preuzimam svu odgovornost svemu što se dešava meni, oko mene. Preuzimam odgovornost za sve što sam stvorio ili nisam stvorio. Preuzimam odgovornost za sve što dolazi u buduće. Ja preuzimam cijelu odgovornost. 100%. Sve u mojim rukama. Tada dečak postane muškarac. Onog momenta kada kažeš ako treba udaram na cijelo dno, ali ću se sam podići. Sam sam se doveo ovde, niko mi nije kriv, iako krivimo druge. I državu, i vreme, i kišu, i tako? I sneg, i led, i sunce. Ja sam krivio sunce, previše vruće leti. Tad je moment da se uči. Tad je moment da se čita sat, dva više na dan. Tad je moment da se piše više. Tad je moment da se trenira jak. Tad je moment da se istražuje više. A ne da se sedi se kuka što nije svežije vreme. Jer kad dođe zima, na primjer u Srbiji, ljudi kukaju što je hladno vreme. Pa u Srbiji je tada moment da se uči, radi na sebi, maksimalno. Nema subota, nedelja, ne postoje dani. Čovjek preuzme cijelu odgovornost, kompletnu odgovornost za sve što se dešava njemu, oko njega, za njega. Razumete? Ovo sam ja naučio. Ja sam samo pismonoša. Nisam ja ovo izmislio.